Nedavno je u Srbiji boravio najpoznatiji srpski androgeni maneken sa zavidnom svetskom karijerom Andrej Pejić. U rodnoj zemlji dočekan je kao prava zvezda, čim smo ga ispratili u Ameriku na srpskom estradnom nebu, pojavio se novi androgeni umetnik Ra, koji sebe naziva božanstvom. On je ovoga jutra i moj gost. Dobro jutro, Ra, dobrodošao. Dobro jutro, Minja. Sada, zbog čega sebe nazivaš božanstvom? Da, ja odmah moram. Mislim da je fantastično što mene najavljuju kroz najave Andreja Pejića. Dobro. Zaista obožavam Andreja Pejića kao pojavu, ali mislim da malo ta metafora Andreja i ja malo pomešana. Mislim da postoji, naravno, asocijacija, zato što malo igramo sa izgledom ili on možda i živi taj život. Ja sam zaista poigrao, ali nekako... Zbog čega si izabrao da se poigravaš sa tim? Zato što mislim da je prvo rano da se bilo šta negde otkriva. Mislim da je dobro da se malo o tome misli, da se to sad nagađa kako treba, ali nekako, baš sam u nekom intervjuu nedavno rekao da je meni tačnija, pitala me novinarka zašto vam smete. Kažem, ne smeta mi, naprotiv, samo mislim da nije tačna asocijacija. Ja se pre negde, ako uopšte moram da se upoređujem, što mi nije baš najprijatnije, možda mogu da metaforu svog pojavljivanja uporedim sa Oliverom Mandićem iz 81. Ako se setimo, mislim, opet kažem da se ogradim, ne upoređujem se, ali mi imamo 81. gde Oliver Mandić prvi se pojavlja možda u Halki. I našminkan, da. Tako da mislim da ta prva asocijacija i ta odrednica da je Andrej Pejić sada uveo tu androgenost, pojavu je malo, ja jako poštujem, znači opet se ograđujem. Dobro. Mislim da nije počelo sve od njega, niti se to sa mnom nastavlja, niti mi imamo neku... Dobro, možda se on u javnosti tako, prvi je možda krenuo, pa zbog toga. Ima naše poreklo i meni je to super. I evo opet da kažem, mislim sad ja tu nešto osuđujem, jer radim isto. Ne osuđujem, samo komentarišem da mi je odličan. Sačekaj samo sekundu, molim te, evo vidiš... A moram sve iz početka sada. Ne znam da li moraš baš sve iz početka. Ne, pa evo skratit ću. Ali čulo se, evo kažu mi iz režije da se čulo. Da, pa dobro, ništa, želimo svima dobro jutro, prijatnu nedelju i samo da izbjegnemo prosto tu najavu kroz Andrej Pejić. Nego više Oliver Mandić 80-ih. Ja razumijem, ja se jesam bavio modom i jesam svuda po svetu bio tada kad to još uvijek nije bilo aktuelno. Da, gde si krenuo? 2005. godine, je li tako spomenuo si? Da, to je tačno i to se sad se pojavio ovaj klip na YouTube-u. Ja sam 2005. potpuno neplanirano počeo da se bavim igrom, plesom u Tunisu i da koketiram sa Orijentom koji mi je negde koji osjećam na neki način i prijemi, ali nisam imao nikakvu svest. Tako je sve krenulo i onda se to kasnije 2006. u Atini, svetski kongres igre, pa razna školovanja i mislim da je to zapravo jako bitno, jer ja podržavam, ljudi se smeju, ali noga mora da bude pismena, kao i glas. Mislim da se ne lažem. Dobro. Sad, prvi put ovde kod nas, barem, javnosti si se predstavio u emisiji Amidži Show, je li tako? Da. Dobro, zašto se smeješ? Pa smejem se zašto je bilo jako šokantno i uspeli smo ono što smo hteli da napravimo, mali jako kratak je bio moment, ali je bio dovoljno bombastičan, da kažem, jer su te večeri i naš spot objavljen i krenuli su nenormalni pregledi na YouTube-u, zatim je skidan, pa vraćan, pa se pregledi nastavljaju, pa neki pozivi iz inostranstva kreću i tako da je potpuno, ja negde jesam očekivao reakciju, ali ne baš toliko, tako da svako ko ukuca Ra i biceps na YouTube-u može da vidi ovi razne... Sad, zašto baš taj naziv, biceps? Da, pa mnogi kažu da je to jedna reč, ali ja mislim da ta metafora sadrži mnogo više nego neke pesme, neke, to što neko cvrkuće, mislim, ja sad ne vređam, mislim, samo kažem da ja odslušam nešto i ne čujem ništa, ne kažem da sad tu postoji čitava životna filozofija, ali možete da se pozabavite, da čujete na svoj način, da pronađete motivaciju da vežbate, da pronađete motivaciju da ne vežbate, da mislite da biceps nije, mislim, svako može da čita kako hoće, a ja ću neko svoje mišljenje izneti tek kada čujem možda reakcije publike, reakcija mi je fenomenalna. Ono što dobijamo, očekivali smo mnogo veće šokove kod publike, međutim, publika u Srbiji, to moram da kažem, pitala me novinarka da li se plašite reakcije, ne, i to se dokazalo. Srbija jako raspoznaje stvari, jako dobro čita, odlično je to, odlično su shvatili, pogotovo mladi koji su naša neka... Dobro, i kako je tvoj plan što se tiče muzičke karijere? Pa evo, ja sam se sad vratio s jednog puta, pa idem na sledeći. Pa je sad tu krenulo se otvara masa nekih stvari vezana za inostranstvo, što je meni u prošlosti u karijeri i mislim, bilo moje iskustvo. A sada u futuru očekujem, spremamo novi singl
I moram samo da pomenem Mladena Lukića i Gorana Savića, koji su moj osnovni tim i mi zajedno pravimo tu muziku. I evo sad, znači, očekujem na sledeći singl i sad već razmišljam koji bi spot mogao da bude šokantniji, šta je ono sledeće, jer to je sada najteže da se to održava, a verujte, nemojte da sumnjate, bit će tu iznenađenja velikih. Mislim, imam ja to šta još da ponudim. Da, dobro. Sada nekako, već kad smo spomenuli tvoje gostovanje u Amidži showu i taj plesni performans i zaista je izazvao veliki broj reakcija, niz pitanja i što se tiče tvog izgleda i tako dalje. Je li to negde bila ta provokacija koju želiš da postigneš ili zapravo te granice umetničkog dometa koje su još mnogo veće? Pa da, kao što sam i rekao, postoje, prvo, to nekako, želim da se ogradim, ne kreće od Andreja Pejića, kao ceo taj pravac. Drugo, to je neka drugačija metafora. Ti si u muzici, on je u manekenstvu, tako da... Sad mi svi tu koketiramo, umetnosti se sublimišu, vi ne možete više da imate ni modnu reviju bez muzike, svetla i to jeste jedno pozorište. To više nekako nije odvojivo, bez koreografije. Tako da se sve to negde sublimiše i sve ovo je umetnost i mi smo neka umetnost i mi imamo zadatak da prenosimo neku poruku i to radimo, samo što ne može sve preko noći i brzo i mislim da je sada sve eksplicitno, sve je postalo previše jasno, svi su previše direktni i mislim da je dobro da to sad malo tako pliva, pa šta mi hoćemo da kažemo, pa nećemo to podiži malo mističnosti da se da ne bude sve onako razotkriveno. Jutarnji program, da ne idem dalje, mislim da imam neke silne izraze, malo sam se spremio, čito sam, šalim se, ali mislim da je dobro da ostavlja utisak, to je nama i bio cilj, i ostavio utisak, jer se muzika negde sad malo više i gleda, pa se onda tek sluša, pa onda šta je to što neko može da ponudi sad, ima nas previše i sve izlazi. Tako da je to možda bio vapoj, a možda je, možda nije. Kako će se to odvijati? Hajde da vidimo, hajde da bude zanimljivo, neka traje. Hajde sada da vidimo ovaj tvoj spot za pesmu Biceps. Možemo, da, evo, leto je, pa da se probudimo uz vežbe. Da, uz vežbe. Živela Lokica. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama.